Serš. Jeste li povećali grudi? Da. Pokažite. Čekaj. Ne smijem dirat ovo. Jel mogu popit ovu vodu? Smijete, ali vam to ne preporučujem. Ja ću popit, ja sam žena umrću. Bolje. Ne, jer ja se papišao nisam, ali posrao se jesam. Dobro se skušio, dobro se možda i... Da li to poligraf laže? Je li vam se ikad svidio dječak? Dječak. Dječak. Mislite li da ste najzgodniji član Jumbusa? Džumbus ili Jumbus? Jumbus. Očigledno je bilo dobrih uleta. Pa, možete li izdvojiti koji? Pa mislim, ako laže, ću vam ponovo. Bojno, bravo. Detektiv Mirko. On je... Čekaj, krivo sam rekla. Ponovo. Evo, ja ne mogu pričati o zaštiti delfina jer nikad nisam bila do oca delfina. Moram, malo je. A ne može on ukrasti cijeli šov, ja sam trebala doći zdrava, bilo bi puno zabavnije. Ajde, dobro. Oko vas malo uludim 70, znači. Vrti se kamera i svi da li smatrate da bi redu vidio? Smatrate li da se o tom problemu ne... Ne, naša zadnja. Čekaj. Ne se skoncentrije, molim te, ajde. Smatrate li da se o tom problemu malo govori u javnosti? Ne, bro, čekaj sad. Miha, je on neki plin koji nam daje da budemo izredni? Može još jedan pljesak, molim. Rođeni ste u Zagrebu, 3. listopada, 1800. Znate li mene jel to? Mislim da vam je ručak neki izgorio, to se nešto dimi. Mislim da sam sigurno da je nešto zagorilo. Dimite se, inspektore. Zapalili ste me. Tako dijelim na sve. Mislite li da imate dobar modni kukus? Mora se to reći. Kukus! Jesi u vezi ili nisu? Nisam. Sad ćete prijaći, pa ne. Da, da. Šta se smili? Profesionalno sam prvo mislim. Je li vaše ime Ivan Hilje? Da. Je li vaše ime Ivan Godina? Da. Je li vaše ime Mislav Klenjak? Ne. Kljenak. Sa. Stežem malo sve po kontrolu. Ode, moram to bolje stegnuti, čiki. Da, mislim sam da radim. Mislim sam bura, zove zlatno. Postoji pametniji način za promjenu banke. Preuzmi aplikaciju Telekom bankarstvo i dok trepneš imaš sve što trebaš od banke i više, već od 10 kuna. Svijet boljih mogućnosti. Hrvatski Telekom.